Kažu da postoji prostor na Adi Ciganliji koji nije dovoljno iskorišćen i afirmisan, pa mu se treba neka nova namena dodeliti. Ako vam to zvuči poznato, to je zbog toga što često čujemo takve floskule u obrazloženjima planova detaljne regulacije i prostornim planovima. Ono što se pojavilo kao informacija ranije jeste da bi se trebalo na toj parceli na koja je predviđena prostornim planom, da bi na njoj trebalo da se izgradi hotel sa 4 zvezdice i 120 soba. Da li je o tome reč? Reći će nam Boško Šindić iz stranke Srbija Centar, Beogradskog odbora. Gospodine Šindiću, dobrodošli u Novi dan. Vi ste videli taj prostorni plan na ranom uvidu. Šta u njemu piše, šta je planirano da nikne na Adi Ciganliji i gde? Pa ono što smo mi videli na tom ranom uvidu jeste da je planirana izmena tog plana detaljne regulacije na osnovu čega će biti omogućena izgradnja tržnog centra, nadzemne garaže i hotela, praktično na samoj obali Ade Ciganlije. To je parcela koja se graniči sa kompleksom MUP-a i jednim delom svojim izlazi na ulicu koja je praktično na samoj obali Ade Ciganlije. Znači, pored Ada Mola, koji je tu negde u blizini nas, još jedan tržni centar, hotel. Tako je, znači, plan u stvari jeste da se na neki način omogući komercijalizacija Ade Ciganlije i da na taj način verovatno neko zaradi. Ono što je zanimljivo jeste da je investitor celog ovog projekta firma Planeta Sport, koja se dovodi u vezu sa aktualnim režimom. To je firma koja je dobila posao sa voucherima od grada Beograda i to je firma koja se ne bavi više samo prodajom sportske opreme, već različitim poslovima i evo vidimo da počinju da se bave investicijama u velike projekte. Vi to u saopštenju koje ste izdali nazivate betonizacijom. Malo pre ovog uključenja kad smo razgovarali, osmislili smo i novi termin zlatiborizacija Ade Ciganlije. Kako vi to zapravo vidite, zbog čega je to pogubno? Pa činjenica je da nakon Beograda na vodi i njegovog proširenja za koje će biti potrebno i rušenje sajma, sledeća na redu jeste Ada Ciganlija. To pokazuje da ovaj režim ne preza ni od čega i da ono što im je jedino važno jeste lične koristi i prihod. To su sve uglavnom koruptivni poslovi, vidimo da njihove firme dobijaju takve poslove. A činjenica je da ukoliko dođe do izgradnje takvog objekta i hotela na Adi Ciganliji, to će otvoriti jedan niz izgradnji različitih sadržaja tog tipa, različitih apartmana, hotela, manjih, većih i tako dalje. I Ada Ciganlija će izgubiti, neće biti više ono što je do sada bila, izgubit će taj svoj duh, neće biti mesto za relaksaciju, miran odmor, jednu oazu prirode u samom gradu. Kako vi gledate na ta obrazloženja? Nije dovoljno iskorišćen prostor, nije dovoljno afirmisan. Koliko se često to koristi da bi se obrazložila, kako vi kažete, betonizacija? Pa to se koristi vrlo često. To je ona mantra koju vlast koristi kada neki deo koji realno nije nekako sređen, nazovu mestom gde su pacovi, zmije i tako dalje i kažu pa da li je bolje da bude tako ili da se izgradi neki lep hotel. Tu se dolazi do tog spinovanja i pravi se neka priča da u stvari tako se sređuje ta okolina i tako se dovodi do neke afirmacije prostora. Naravno da mnogo je bolje da se u ovom prostoru napravi neki park, neki sadržaj za decu, da to bude nešto što je u skladu sa celom Adom Ciganom. I sad, je li to gotova stvar, s obzirom da je bio rani javni uvid, postoji li šansa da se tu o tome diskutuje, da se upute nekakvi prigovori, građani mogu li da reaguju po tom pitanju? Pa moguće je da se upute prigovori, međutim, ja iskreno ne verujem da će doći do bilo kakve promene tog plana koju su oni naumili, zato što vidimo da u kakvoj državi živimo, gde u stvari institucije ne postoje i da jedini način na koju vlast reaguje jeste pritisak na ulici. Ništa drugo do sada nije dalo nekakve veće rezultate, a do koje mere ide njihova pohlepa vidi se i po tome što su spremni čak i da dovedu do zagađenja čitave Srbije. Vidimo to na ovom projektu Rio Tinto, kada je to u njihovom interesu i kada žele da zarade i da ostanu na vlasti. Mi se nalazimo ovde blizu Makiša, a kažu da voda iz Jadra i Drine za nekoliko sati praktično dolazi do Makiša. Jasno, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama.